najviši obavljeni je mirovinsko osiguranje, vrtova 5. Tako je. I sad idemo malo me po tradicu. Da. I onda idemo probati riješiti Klovićevu, ako ne, sutra ćemo malo ranije krenuti, pa ćemo je riješiti u mojoj turi panduri. Do, sad idemo na Iblerov trg u DM, pa ćemo vidjeti šta ima tamo. Da. Da, tu je Randirova. Tu se malo skočio. Uglavnom tamo sam, ako misliš, kreći mi raz treba. Ne, kreći mi raz treba, mi treba, mi treba. Da, sad radim ništa. Tražim šta bi mi bilo bliže doma. To tražim. To tražim. Tako da ovdje. Da malo papa na vrijeme. Možda je već i davno preskočio kako ide. Nama ide na ruku jer bi pola stvari morali ostaviti. Ja tebi mogu otpratiti do ove prtkove do Klovićeve, ti ulaziš unutra i ja onda pišem s njim. A dobro, sad je mirac pa... A da, pa to ti kažem, nama 30 jako dobro na ruku, pa je to okej. Okay. Daj Bože da dođemo doma da se početirati i onda se omijemo. Tako je, tako. Mislim, nije onda dobro da se potjere, ali onda smo doma, pa je to lakše. Da. Nekako. Skupu sad ručak njegov. Mi ćemo sve nas mogao ustaviti praviti. Sve se beru, a čuj, gledaj, njemu sad paše friški zrak. Friški zrak mu paše. Lijepo se vozi. Ja idem dobro. Vidim tu. Mislim da se mi izbacili gore na Bauerlandu. Idemo prema vojski. A gledaj, to mi je čak bolje. Pa onda možemo ovdje platiti. Hvala Žeško. Da, ovoga. Reci. Pokupujemo što trebamo i... Da. I bris možda stignemo i u ovaj... Pa stići ćemo. Samo da papire odnesem i da to riješim i gotovo. Da, kažem da vas čula, još nisam. I deset od mjesta. Kako se ponaša prema tim ljudima, to je prema stoki. Ono, tak nema i kultura, ovo, ovo. Ne mogu se, kako je ono je bio, ne mogu se ovo raditi. Pa čovječe, znam da ne možeš raditi. Ma, ovdje vidiš da je Savo po Hintkart izgleda. I tu je i tu ti službenici bi trebali lijepo uredno izgledati. A ne, tamo kod Hintersi gleda. Tamo sam čekao da izvadi ono i počne mladit po stolu. Kakvi su im to? Evo ti, u Kloviću vide zaposlenici. Kako to izgleda? To više, nema niko više nikome ne. Čekaj, kada je sad? Dobro. Vidiš ti gore, tu je ona ruševna škola. Čekaj, ja ću ići tu gore. Tu je ona škola. Pa kako se nešto javno ovo? Odmah napadne, ne mogu to vratiti. Pa znam da ne možeš vratiti, ali što da napravim onda? Čovječe, pa treba mi dopust. Treba mi obvezatno zdravstveno osiguranje. Ma, to ti njega boli, ono sve.
A ti njega boli briga. Sad niti tebi treba. On bi ti rekao, evo ti mu njegovih riječi, gospođo, morate paziti. Znači, morate paziti. Ali on ima isto, čoravim poslom se bave, ako dođeš prvoga, ajde 12. Proguraš nekako mjesec bez doktora. Ali meni nikako nije jasno. I ako dođeš znači, otvorio ti neko porodilje. Znači, otvori. Znači, ti zna porodilje. To mi nikak ne ide u glavu. To je njihov rušiona zakon. Znači, otvorila si porodilje. Vidjeli su ti to. Znači, ti trebaju preračunati, trebaju vidjeti. Znači... Ja ne mogu ni sam stati, naravno tu stavim. Bute digao pauk i dobro. Bute digao pauk pa ćeš imati. Dosta nemaš ni ovih. Aha. Nema. Doći ti pauk. I zdravo. Pauk to ne pita. Nema. Ma. Bez obraza. Nema. Просто не едем. Ёлый мене, что за живот? Чекай, има тут где-то мимо. Ćemo se probati izbiti Martićem. Ćemo se probati izbiti Martićem, kako Martićem na Kvatrić i ugojim. Ja ću da malo šure strane. Ja zatim li kada tebi bude pranice kupiti. Da moj mali će može papa. Da, tako se otrese da ono, da ne možete... Ne, ja ću reći, bude li se idući put, tako nekako ono, bezobrazno se naši, ja ću reći, dajte mi voditi da se stanice. I jeba mu pa smaka što neće. Ja ću mi reći. Ovako, sad mi dobro slušaj ti. Stonoga, debela, ili debeli, nebitno, izvoli stjerak radnika da se ponašaju profesionalno. I to ćemo drito. Jel ti od nas živiš? Ti od nas živiš što tu udaraš pečete i ovjeravaš doznate. Nismo mi tu asko. I to ćemo lijepo. Nema kod mene mira lava. Kod mene mile lale ne bi. To će biti sve po PS. Znači. Onaj debeli, onaj petak kad se deram na poštati. Pa se ovaj izdjel, pa se on šta je s tim izrazio.
sad ne znam kuda da njih bijam na Marku, ljubo ili idem rano. Ajdem rano pa ću ići. Jo, ja nijem trafu u tričaš. Pa ću ovako, pa ću ovako. Pa dobro, bit ću malo veće. Danas video i bit ću. Ne, nek se pravi, i onda očekuju da ja skačem od visenja. A kaj bi se desilo, desilo bi ti se isto kao i sad. Nego, svi moramo paziti, moramo biti na iglama, ono. Da. Da nas ističi, joj volimo gloviti. Ali, čekaj malo. Ne moramo se javiti. Da ti djete umire, ti se moraš javiti, tako. Da ti je djete na aparatu za disanje i da se mu tužno, ali istinito da se moraš sa djetetom pozdraviti, da imaš zadnjih 10 minuta, ti moraš uvijek. Mislim, ne dao Bog nikomu, nijednom djetetu ove Hrvatske se tako čudo nešto desi. Ne bi to volio, ali kužiš, ono, znači povlaciti cijenu nečega. Ono, u nekim stvarima... Ne znam šta bi čovjek više rekao. Ne znam, ja kažem ne znam. Hoće biti dobar, hoće biti svima ono su sjetili i to sve, ali ne možeš biti. Ne možeš biti, jednostavno ti ne možeš biti, hoćeš ovako, hoćeš to napraviti da to nekako izgleda. Ja ne znam. Ja mislim da je cijeli svijet više poludio. Cijeli svijet više pogodio i da je to, ajme majka mila. Tako da, neko stvari... No, ono će da se... Tako, onda će da se... Mi gotovo. Pa to i on i on. I poslat plavu i sve. Da. To je tako, sve, sve. Oni te i žele, da ti odeš privatni i da oni s tom posla nemaju. Pa ja znam što je meni socijalna iz Dubrave rekla prije par godina. Država ne želi nikakve invalide, nikakve, nikakve. Ti si za državu sposoban za rad, ako ja sa tebi, ako ti kažeš, čuj građane, odi u dućan i kupi litru mlijeka, jedan kruh i bez veze sad i našem sinu pamet. Ja sam zdrav za državu. Koji invaliditet, koji bakrač? Ne, čim ti imaš, ti se za državu znam. Pa dobro, jesam, tako je. Ali, kužiš, dotkali. Da se to i razumije kad im se kaže idu na ženi kupi to. Da. Da. Oni to percipiraju kao sposobno osobno zrano. Da.
Oni pitaju se kako imaju, kako imaju ovoga dijagnozu. Tako je. Niko te pita jel ona ima neki napad, jel ona ima cerebralnu paralizu, jel ona ima ovo, jel ona ima ono, niko je, to nikoga, to se nikoga ne tiče. Kad je to meni socijalna reka? Kaže, čuvaj si građane, dolazi komisija koja će tvoje bolest prispođeti. Eko ne dođe. Ne dođe, ja mislim da bi bio prvi zadnji put, ja da bi im pokazio svoj krivi dijagnoze, ja mislim da bi svi po srcu. Vjerojatno s tim dijagnozama, to s toliko dijagnoza nitko nije pokretan, a kamoli. Svi su ludili kad sam ja išao s biciklom za Bukovo. Svi. Pa sam Bojan, kaže, nisi draži, nisi bavi. Zapravo, jesi bavi. Ali ti si u osoba sa invaliditetom u plusu. Ti možeš sam brigu voditi o sebi, o bilo kom drugom. Ti znaš se orijentirati u okolini, ti znaš ovo, ti znaš ono. Evo, ja ću ići. Morali bi sad jedan dan otići u Remetinec, vidim da Kumić mi prodaje ove. Moram ga nadati, ali ima rimski svijeć. On me zna, kad sam ovoliki bio, kad sam dolazio sa ponijem, pa njega pitao. Ajde. Ja i on nekad znam smijat mojim Ludorija. Doj, građan, ja se tebe sjećam. Da su ti bicikola farba u crveno, ti su njemu dušu izvadio, ne da je to bio bicikl. Ali, tako je kako. Opa. Eto ljudi, idemo na 4CDM i onda prestoji da stinemo do Plovićove. I sređamo, pravimo papire i kopiče. Tako da. Da, da. Ali gospođi, ja se liječim, ja nisam utopitao da se odmaram, nego se liječim. To, ti nije treba, ali ne je. Ne, vi ne možete biti, vi se morate javljati. Više mama ne može dolaziti. Izvolite se javljati redovito. Dobro. Na, ne, sad se nego... Saburno. Joj, šta si vole ljudi ovako stati, pa ovo je divota, ali... Katastrofa. Je, bog me. Ne znam kako si vole ljudi tako stati. Nije mi nikad časno. Ajde ljudi, gdje si? Tu sam. Dakle, vidimo retrovizore, jesi ljepšo nego prije. Isto to, kad dođem iz Toplica, tek ne znam koliko sam bila doma, ne morala sam se odmah javiti, puzeći doći do ovoga. Ne znam, to je... Netko je rekao, ne znam ko mi to bio rekao, mislim od ove jedne prijateljice iz crkve muž. Kaže, ja ću te dovesti, ja ću te unijesti unutra. Pa će onda oni vidjeti ovoga,
tad je još bio zdrav, čovjek sam nešto. O, da. Ja ću to njih nuda, pa će oni vidjeti da ne možeš hodati. Ne. A, tak ti je bilo meni kad sam ja išao prvi put. To je pa, bilo... Pazi, na šta kao tek došlo iz Stoplice? Pa nisi to ne zanimljivo. No, ja sam puzeći došli do ove. Mislim, puzeći, koliko reći. Nisam puzala, ali sam koliko reći. Da, znam da što reći. Znam ja kad hoćeš reći, da je pa... Pa zima, baš je bio negdje prvi mjesec, mislim da je bio u koji 12, ne 12 mjesec, vrlo ti ima teka hladno, da ne mreš ništa, ono, smrzla sam se taj dan. Da. Ne znam, šta bi čovjek išao. Ne znam. Oni toliko sad provode te zakone i to, ajde malo, raspitaj se ko kako živi, pogledaj ovo, pogledaj ono, čovječe, ne znam. Rašte na glavi. I tebi rob. I tebi rob. Da, dva uvijeka. Kozec, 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 tu mi je to. Ona reklama za Tix. S onim medvjedima i s onim... Da. Ne znam šta bi čovjek rekao, pa... Da. Da. Stap ti je to. Je, je. Palačinke hapa. Možeš kupit kokicu i grinci. Jel li? Tak, neću. Zašto? Te ću mi znao da nas kuha. A mi mu vidjeli. Ja bi mogao. Evo ti upisu napraviti. To ću na visoko. Ti će regalati nam bila knjiga. Pa ne znam, ti ne znam da reći. Daj, molim te. Šta je bilo? Ne pođe. Ja, zma kak. Če kamera snima, znaš. Cijeli put nas snima, sve do doma. Nije putaj. Ne. Da. Nije sine, danas ti bilo dobro. Danas ti jako dobro, sine. Sviči njerni. Ja, ajmo.
Ne znam šta bi rekao čovjek ništa. Bila bi disko. Ne vidim se u retrovizor. Sad ćemo doma se nešto napraviti pa bi mogli neki show napraviti, što bi rekao naš prijatelj Alberto. Show bi da radi. Mogla bi ja na stanici S manje naručiti ovaj. Pa mogla bi. Mogla bi ljubavim. Ti imaš para, ja neću s tim upravljati. Naručiti. Vidjela si kak se naručuje, tako i vidiš i ti. Biće videa, biće. Biće videa. Šta ne znaš? Šta sad pak ne znaš? Sad znaš, sad ne znaš. Ništa ne znam. Ništa, joj. Znam da sam gladna. I ja ću sad kad dođem doma ima da ritmu. Eto ga. Je, je. To je kad ja dođem doma ima da se pojedem. Juhu, meso i jedne kad mogli speć. Konfri. Ne moram sad puno. Zapravo, pečeni krompir. Na ulju i dobro je nešto. Eto. Nalazimo se ljudi na Kvatriću. Je pod nami. Gdje je tako? Nema tu više što ćemo ići. Ja imam u ovom demu. Rano moć. Ne kako ti ljudi kako su petno na hoda. Ono, niko ne hoda jedan rano, desno. Nego to moraš ići ono. Ima je Dragana, što je? To je zašutio zbog Dragana. Po čem ti vas misliš? U spavanju. Kaj? U spavanju. Ma daj. Aj! Ne. Evo ga ljudeki, mi smo u DM-u, sad ćete vidjeti ovo. Dobro, ima duga će korak. Eto ga, ljudiki. Idemo u dan. Idemo u dan, ovo. Ajmo. Dobar dan. Da, vidimo. Thank you.
mislim da nije tu Boga. Mislim da su tu lošci. Tamo gdje je dječje. Sedan je to tamo u Kletoša. Boga, a mi da li ima kolicima malicite. Hvala lijepo. Evo ga, ima ga. To ti je... Je, ali samo... Samo dva, tri. Ujedno, preko interneta naručeno, to će biti sigurno. Nema da što imamo da sad i uzet ćemo preko interneta. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Ok. Uški. Evo Lina. Ha? Lina čokolino. Dobro. To je to? Da, a ne znam je li... Koga? Keksi se da bi kupili bar nekakve keksi. Na ovaj bis. Čekaj, to mora biti. Nužda bi zavešća se ono. Lino, keksić je Lino. Mislim da soli ti nisu. O, da. Uzmi ovo. To je to dobro. Okej. Ajmo. Odi ti. Ajmo i lagim. Otvori aplikaciju od DM. Pa to nismo uzimali. Pa nema veze. Ja to uvijek aktiviram. Kad neka imaš pravo, onda uvijek ne stoji. Možda će moja mama uzeti. Jedne pelene. Hajde, uzmi onda. Pardon. Ja si našla. I te slike daj. Ovo nije, ovo je nešto drugo. Dobro, to je spalo. Da, da sam ovo još nije stigao. Peto, četvorka. Da. A imaš i 4 plus. Ovo ti je 8 do 14 kila, a 4 plus ti je 9 do 15. Ajde.
ispred mene. Modela nema. Više da nije registrirana uopće. A ja mislim da samo ima samo na ovom opljažetu, ja tako. E, i još ima znači da se ovdje možete, znači samo da treba registrirati na internetu. Ja je registrirana. Da, znači upišete ime prezime, vaš osobni podatak i onda vam je registrirana. Ovo je celo što ste kupovali, samo ona nije registrirana, podobno vam prolaze, ali to nije ide. Ovo je pinster rozi. Znači na internetu registrirajte i onda imate pravo. Ovo je ovaj nam je deregistracija. Odmah će vam biti prva stranica, sve vas vodi to. Eto da. Treba. Ne treba. Boga, ne treba imaš bunker, ovaj. Pa ćemo bunker strpati. A da, ali... Prazni. A dobro. Može i lipući? Ne, ne. Dobro. Ne treba? Ne. To je to. Evo. Ja ću... Evo, ovo, provuci kartice. Vaša kartica. Eto, be. Budem ja, Goga, to ću ja riješiti. Hoćemo bodove trošiti? Ne. Ne, ne, ne. Može pin? Malo može. Evo, hvala vam, djevo. Hvala. Samo trpe dole. Dobro, dobro, polako, samo da se ne potrga košara. Opet onda nismo ništa napravili. Dobro. Ajde. Prijenja. Eto, ljudi naši, pa ćete nas vidjeti. Nećete nas vidjeti. Evo nas natrag, upravo smo izašli iz DM-a. Kupili smo sve što treba, malo mi je još uvijek stalo. Sad idemo brzim korakom. Samo. Izašli smo iz DM-a, idemo sad brzim korakom do Ploviće, da još papiri neke predam dosadne. I da to riješimo i gotovo. Da. Uzmijelava ovdje gotovo. Da, čuje. Malo ti još uvijek ostavam. Da. Uz put fakta signala. Da. Čekaj da mu ne ometamo prijem. Jesi uvati sine, šta? Jel ima kakvih signala? Kupili smo hranicu, kupili smo pelenice. Da, to ste vidjeli. To ste vidjeli sad u hranu. Mi se budemo fotko pa ću vam dati slikice sve kaj smo kupili. Kupili smo one male keksiće za njega. Da. Stalno šetnji, jel? Stalno. Treba večeras. O, kak je slatka. Danas išao vaditi krv, pa smo išli, i meni isti. Eto nas, opet znam da će biti reda na sunu, a Bože moj. Sreva nas je moja socka. I tako. Šta drugo reći? No.
Oni se pravili da ne mogu vratiti vrijeme, dobro, ne mogu vratiti vrijeme. Ne možeš vratiti, ali oni bi trebali... Mogli su reći. A mogli su nazvati telefonski, dobar dan, kaže da ovo je tu, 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 i to vam je to i gotovo. I napravi da automatski sustavom šalju prije isteka kao što recimo... Kako su poslali? Naručen... Kako su ono poslali da, da mi se prodržava tvoja polica? Ne može raditi, zato se ne može raditi vrijeme. Ali ne možeš tako napadat. Prvo vi ste krivi, drugo ne znate šta je bilo u pitanju. A to je to. I onda bi još 50 dokumenata. Ove liječničke, one liječničke, ove potvrde, one potvrde, daj molim. Taman posto. Nije. Dobro, na komisiju, šta? Na komisiju. Ja ne. Ako mi se kaže, bi rekla, ne, ne možete, jer vi ste potpuno zdravi i izvolite ići raditi. Da. Mali ima 6 mjeseci, po papirima se vide i mogu da šute. Hoćete žoditi raditi, jer možete ljepošti i žoditi. Je. Zdravi ste. Da bi čovjek više rekao, jednostavno... Mislim, kažem, ne mora tako biti, ali i može. To je tako, takva teška gama da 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 da. O, ne znam što bi rekao više. A najbolje ništa. Da. Onda se i manje žutiram i ljutim i sve skupa najbolje ništa ne reći. Da. Ja ti prinosim nervne dvoze. Ja ti sada, kad ti mali došli, drugačije živim. Drugačije. Živimo danas do sutra. Dijete je tu. Bacio sam, što bi ovi rekli, fokus na tebe i na njega. Boli me briga. Mislite kako se ovaj sin od ove gospođe promijenio. A joj mene. A joj mene. Ja sam mislila da su neki drugi. Ali kako se sjeća. Jebate, ja se to ono ne bi sjetio da me ubio. Mislim da ti i manje i na platu. Na platu vam možda malo i više. Da to je uzela vam solidnu cijenu. Eto, ljudi se na moju radu. Idemo prema Jordanovcu. Idemo obavljamo sve ko treba. Opraštamo se za ovaj put s vama. I jurimo doma. Da. A idući video zakazujemo do sutra. Idemo. Zelena zgrada. Ja idem na redovnu kontrolu. Tako da, ovdje. Imate burek? Ima, koji? Meso ima? Ima.
Dajte jedan meso. Kaj ćeš ti, Goga? Ja ću to malo. I meni daj ti isto. Ovaj se gleda sam. Kuriš? Ovo se gleda kad se to. I to je to. Tako je. Cijeli dan spava. Da, ženja. Kako miris je brza i proces. Konjer koza. To bit će najdužiji vlog. Sad se zbaka da nađemo doma na zaradište. Doma? Sad dođi bako vidjeti uvijek. Da. Tako i mama se zapiraju. A ja spavam. Čekaj da ja pojedem. Pa to mi se baš kape zove. Sam je u miru pojedem. Nisam ja ko zetovi vozači. Kavaljer.
dobro. To je ti posao druga. Evo, kao što vidite, pijemo kavu. No. Čusti zatvori i nigdje vam se ništa ne izlije, lijepo osušite s papirom, s nečim i stavite u torbu i mirni ste. A kavu ste popili. Da, ne morate trčati doma da pijete kavu. Čusti kako je krenula, nešto robot spavati za nama. Da s kavom. Da. I jelo. Evo ti popiti kavu u mjeru. Hoću. Ha? Je tehnika Mirjevec. Da. Stradala. A baš mi se ne trči ponovno nigdje. A nija. Eto, ljudi ti u kratku pauzu. Mislim da vam jednom... Eto, ljudi dragi... Mislim da sad dođem da vam da ću spavati u truba. Kako ću vam? Mislim da danas u 6 sati, negdje prije 6 dana. Opet dvoje. Da. A tako nam prestoji u petak. Pa i sutra, da. Petak, sutra ne. Sutra ja moram da će da je dan. Sutra mi skupaj idemo tvoje ljopopci. Jeste. Pa rekao što da ćeš povijest malo glupo. Jeste. I tebe upoznat, tako. Sve čovak vjerneće, vjerneće mi biti jako nemiran. Da, da. Ja sam valjda prva osoba s invaliditetom. E, došla. Da. Da sam odvježala da mi probali pitat našu doktoricu, ovu pedijatricu,
da bi su probala surađivati s nama, ono kad smo jučer razgovarali. Pa ne znam, probat ćemo, sad ne bude to sve na pustinu. Pa ne, baš onako gužva, jučer je bila gužva, nismo mogli ništa. Tako razgovarati, baš ono, dok i tako dođemo naručeni. Sad smo bili kao ono, kak bi rekli ti. Ko vam zemajci? Kako čekam ovo mjesece, tako čekam i ovaj, na kraju krajeva. Pa od YouTube-a zaradi. Pa dobro, da, samo što sad od YouTube-a znaš da je sigurno. Ne moraš više nikakve dokumentacije. Pa to si ti reći, da. To sam i mislila. Jesu rekao ono. Onda mi je isto davala ovima i trčala stalno po dokumentaciju, a mislim, od zdravstvena moraš imati kako to kreneš. Ako nećeš plaćati preko 500 eura pregled. Ne znam. U to ti je ono. Ako nećeš potrošenje 10.000 kuna plaćati preglede, onda možemo. Ali ti, ni ja ni ti si to ne možemo. Pa ne, nije stvar o plaćanju pregleda, Bože. Nije problem u tome što oni, kužiš, rade sve ovo. Oni sad po malom čovjeku drmaju. Pa nikad se nije zapitao ko kako živi. Ono. Kaže, osigurajte, pa osigurat ćeš te preko suprava. Ali onda se ona jedna. Mislim, Bog živi. Onda će mene slušati. Ja, kad zagrizem, zagrizem. Ja, kad zagrizem, zagrizem. Svi mene jako dobro poznaju kakav sam i što je. Ja sam za pravo. Ja ne volim muljaža. I kako te neko nije upozorio ili poslao dopis ili nešto? Meni je ono kod doktora, dok se naručiš, super, pošalje ti poruku, naručili su tad i tad i obavijeste dan, 3-4 dana ranije nego što trebaš ići na pregled da se... Pa tak su mogli i oni. Tak su mogli i oni, samo brigo moja pređe na drugo. I to je tako. Neću vam više dokumente donositi, makar ne imala više zdravstveno. Makar otišla u privatnu polikliniku i napravila cijele pretrage. Odi u polikliniku Sunce tamo, kod Save, preko nacionalne, kod nacionalne knjige. Ovo smo mi sad raspalili, mislim da je tamo čak imam i mešta. Da bi mogla u polikliniku Sunce. Ako ta osoba još radi tamo. Odi tamo, odi tamo, pa moj friend je bio tamo. Za 4.000 kuna smo, kaže, i nokat pregledali. I rengen, i CT, i magnet, i pregled ušiju, i oči, i nos. Ma tako bi ja trebala cijeli. Ja ne znam i nos, kad zadnji, i prskavicu. Ja ne znam kad sam zadnji put ovoga, da. Ja ne znam kad sam zadnji put radila sistematski pregled, normalan sistematski pregled. Valjda kad sam zadnji put išla u osnovnu ili srednju školu, onda sam radila. Zadnji put. Ne znam šta bi čovjek išao rekao. Najbolje bi to bilo da se ode i da se to tako napravi i gotovo. Kompletno. I kažu ti to i gotovo. Kad već moraš tako ići i spadat blesava. Ali šta kad jednom godišnje moraš na slikanje glave ići? Ma dobro, to nije strašno.
Mislim, što se tiče doktora, ja sam sa svojim doktorom super zadovoljna. Pa i ja sam sa svojom daleko od toga. Ja sam sa svojom... Ali kako ste imao, bojim se da će oni jednog dana svi preći u privatni. Ma, ovdje će mi. Onda ćemo čuva doktora, da. Koji je, mislim, dobar, doktor je dobar, ne mogu reći. Stvarno, što je, je, ali... Eto, ljudaki, nećemo više snimati zgradu, nema potrebe. Mi se ponovno nalazimo gdje smo bili i samo jutro pred Krolovićevom. Tu ćemo zaustaviti video. Čak se to možemo i oprostiti. Pa dobro budemo rekli, gotovo rišimo. Tako da znam. Pa to sam mislila, da. Tu ćemo zaustaviti video. Dobro što prije video ulazimo unutra. Kad su terapijski psi, pa moraju biti. Eto, malo pričamo o terapijskim psima. Eto, šta drugo ljudi ti reći? Mi smo HZZO stukli. Stukli. Da. Čekaj, sad vidi za mene tamo je korio put, šta da ja sam radim. Da. Ajde, ajde. No, a svi idemo. Pravati se i zavrlo, loviti. Sad ispada, dragi ljudi, da bi je suprug skrbnik. Jeste, prijavljen. Jesi se prije njega prijavio. Da. Tako da, eto. Preko mene je prijavljena, ono i mali. Dobro, mali je... Čekaj da se ovaj parkira. Ovaj, malog sam ja uzeo, eto, zato da bude fakat osiguran. A supruga je spletla po komusti. A supruga mi se baš uvalila. Da, spletla po komusti. Da, pa to imamo. E, sad bar neće imati problema sa ovim. Da. I te, to je doživotno, si preko mene ili... Sad rekao je, valjda dok ti ne opozoveš ili ja ne opozovem to, onda da, onda sam preko tebe osigurana. Dok jedna od nas valjda do opusti. Ne, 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 šta biš, ne, sa život. Pa ne, gotovo sve ne mi. To više nema smisla, više čačka. To je pa ne, ja samo kažem. Ne, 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 ja ti kažem, ok. Ne znam zašto, ali radim za mene. Da, jel ti imaš ovoga, valjda zbog stalnih primanja, zbog čega? Da, da. Eto, svi da radim. Gdje ja stran, ne mogu tamo naravno. X, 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 x. Ajdemo tamo i izbićemo dio na Strunčićevu pa ćemo tamo ići. Da, možemo i tako, da. Da se nemoj uspićemo sve s vrkovi. Da, da. Tako da, eto, ljudi, sad ću vam supruga daći moje desne strane. Da, samo da, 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 eto, ne. Prijavljena kutu mine. Tako da... Rekao je ne treba ništa ni donositi, ni ništa više. Samo kaže, to je... Tako je to. Sad. E sad. E sad. Onda malo do opoziva traje. Da, dok ja ne kažem. Dosta je. Gotovo. Ali nema se smisla. Nema se smisla zašto raditi opoziv, jer... A ja sam tebi odmah bio, ja znam da si ti meni vriskao, no ne, to ti je besplatno, to je bez... Nije to besplatno. Pa ne, pa dobro, obvezatno osiguranje je besplatno, to ti ide na teret države. Pa ide, država to zrokala dole. Zato što se... Sad si preko nekog, ja sam bila preko njih kao prijavljena, kao valjda pod navodnicima, ali kao poslodavac. Ali kažem, da, ali meni nikako nije jasno. Da si na porodičnom, znači oni tebi isplaćuju taj dohodak. Da, država mi isplaćuju dohodak, da. Znači, onda je država u tom periodu dužna i to riješi. To drugo kad ideš na burzu, pa okej, okay, ne mora više HZZ-a. Opa, ajde, nešto bi se smislilo. Užiš, kažemo, ako treba mi na
u roku od mjesec dana otvorili udrugu. Ne znam, neko obitelj i ne znam, otvoriš udrugu, nek samo prijaviti ju na državu, ovo ono, kužiš i ti se zaposliš i gotovo. I onda možemo u hodu, ne znam, budemo se bavili sa eteričnim uljima. Ne znam, radit ćemo, ne znam, mirisne svijeće. I onda malo po malo kužiš kupovat strojeve, kupovat alupe, makar to možeš i ručno raditi sa parafinom, to je trebaš imati samo dobru doma peć. A peć doma imaš i vergaj. I paziti da parafin ne isturi u peć. I riješila si problem. Eto ljudi, mi ćemo lagano zatvarati ovaj vlog. Zahvalit ću svima vama koji ste s nama danas bili. Dobro. I uživali u našem vlogu i vidjeli ste gdje smo danas sve išli. Tako da eto, mi ćemo vidjeti, hoće biti kakvih između još videa. Ako ne, sutra je 100% da ide se na Rebro, a u petak se opet vidimo. Idemo opet na Goljak s Malinim. Idemo na Goljak. Na prve vježbe. Na prve vježbe. E, oblačimo onu novu trenirkicu koju mi je baka kupila sutra. Je. U petak zapravo ne sutra. Da. To možemo, da ne sebi, da mi ne kaže, znate, evo, konice ste doveli u trapericu. I to je to. Snimamo sve i dalje, tako da vi vidite gdje smo i šta smo. A do tada... Lijep pozdrav. Lijep pozdrav i pretplatite se i šerajte video. Da. Kao što uvijek to činite. Da. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, Maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kada je Mani. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas Mani s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Mabuću se njemu. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde. Mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.